Ja se sam ranije stalno pričao da se te garaže koje su bile tu uklonili, da se nađe neko drugačije rešenje da škola bude ograđena, jer preko tih garaža su deca preskakala ili sa one strane da uđu u dvorište ili sa ove strane kad im preleti lopta tamo. Tako da se radujem tom nekom uređenju tog prostora. Sad je trenutno u zastoju, razgovarao sam sa nekim ljudima iz opštine, zaduženim za to, taj radovi su trenutno u zastoju, ne znam iz kojih razloga, ali dobio sam uveravanje da će biti škola ograđena na bilo koji način, da zbog bezbednosti dece rešit će biti taj problem ovako ili onako, zavisno od toga da li će se nastaviti rado ili neće, škola će biti obrađena, ovo će postojati, sad u kojoj i kakvoj meri, na koji način, to ne znam, ali sam od uveravanja da će škola biti obrađena.